Veliku prašinu podiglo je gostovanje Stanije Dobrović juče u Eliti. Sem što se posvađala sa Aneli Ahmić, Dobrovića izgleda prenela neke informacije iz spoljnog sveta svojoj drugarici Maji Marinković. Naime, Đedović je sa matorom komentarisao ono što je načuo, da je starleta prenela Marinkovićoj, a to je da su car i Aleks raskinuli. U razgovoru sa matorom Đedović je otkrio da je Stanija rekla Maji da su njen bivši Filip car i njena ljuta suparnica Aleksa raskinuli. Prilikom čestitki od porodice Maja je na Zolinoj videla cara, te je nakon toga imala mini nervni slom, koji je pravdala time što nije videla svog ljubimca Lea Kotakija u krilu. Marko tvrdi da je Stanija sve slagala kako bi odvojila Maju od Anđela, jer izgleda da njihovo druženje nekome ne odgovara. Stanija je rekla da smo ti, Maja i ja, napravili od Anite žrtvu. Još joj je rekla da bi je odvojila od Anđela, kako je Filip car slobodan. Laže, bio je u klipu pre neki dan i spomenuo Aleks. Hoće nas da utiša jer jedino Anita može nju da opere. Anita kada uđe u vezu sa ovim, to neće opstati. Ona će da mu baca stvari i sve i fokus više neće biti na njoj, rekao je Marko.